Ima mnogo ulaza u harem. Evo ovdje piše 85 i 86, tamo 87, 88 i tako dalje. Evo tamo ima na kraju 91, vidim piše. Možda ima još, nisam gledao iza. Napolje je prelijepo. I evo me u Međidu, do harema odmah. Evo harem tu, ispred. Imam ispred mene. Popunjeno je sve, imamo još sat vremena. Još malo i zatvorit će se prolaz. Evo vidite. Puno. I ovo će biti puno. Sve. Ljudi dođu dan ranije na džumu. Džuma je završena, neki će ostati da ibadete, ostali oduše odmoriti. Uvijek je to puno. Uče Kur'an, ibadete, zikre. Žene su tamo iza one ograde žute. I evo nas, izlazimo van. Ovo je ulaz broj 91. Samo je on bio otvoren pred džumu. Oni su bili puni. Gledaj to. Masa. Evo tu ima voda, zemzem i hladna je topla. Ko šta voli. Evo nekako sam izašao iz ove gužve, još malo do hotela. Evo hotel je tu. Kula. Sat. Jedni idu tam, jedni van. To je haos. Trgovina ima mnogo. U svakom hotelu ima tržišni centar. Po 3, 4, 5 spratova. Sve se živo ima kupiti. Sam treba novac.
Toalet za žene. Mnogo je ljudi odsakla. Čovjek klanjao, kod njeg ljud prolazi, to je normalno, ovdje ništa. Sjedi, odmori, napod, slobodno. Niko ti neće reći što si htio. I povazan je ovako. Ne bude baš ovoliko, ali između namaza bude malo rijeđi. Malo je oblačno, to je dobro za ovo podneblje. Evo vam je taj hotel, recepcija i eto. Ovdje su radnje razno razne. Evo dijeli ovdje nešto besplatno. Vidite kako ovaj čovjek zaštitio djecu da mu ne pobjegnu, da se ne izgubi. Svaki čas se pojavi neko dobrotvor, plati nešto tamo u tom nekom nekoj radnji. Besplatno dobivaju ljudi hranu. Ovo je sevap. Ovo je sadaka. Vidite. Ovo se red uhvatio. 2 reda, žene i muškarci posebno. Za onu čašicu. Da li je sladoled, puding, nešto. Evo vidite. To je. Neko je platio možda 100-tinjak ovih čašica i ljudi će dobiti besplatno. Ova je kupio, to nema veze s ovim. Toliko za ovaj put. Selam aleikum.